koga mi oštir su ti pesnice. Da, ne bih se rekao. Da. Pored ove kickboksa, negde sam pročitala, kaže, svoje umeće pretočila je u posao. Telohranitelj. Da, to je posao koji sam ja ostavila pre 11 godina, da kažem. Znači, godinama sam radila taj posao i opet sam među prvim ženama. Znači, samo moram da podvučem da mi je muka od ovoga, ja sam jedina i prva žena u tome. U to vrijeme ja sam stvarno bila jedina, nego mi je zlo sad od nekih nasla. A kad si krenula da... Jako rano. Napunila sam 18 godina, sa 18 godina sam počela da radim ovaj... znači, imala sam 18 godina i mjesec dana, kad sam prvi put, ovaj, da kažem, počela da radim poslove obezbeđenja. I taj posao sam radila 7 godina. Ne mogu da kažem nešto pohvalno za taj posao, jer stvarno smatram da nije... Jeste za muškarce je okej. Okay. I za žene je okej okay koje nemaju porodicu. Znači, žene koje žele da imaju porodicu i koje imaju porodicu i decu, taj posao definitivno nije za njih. Jer vi morate da ste na raspolaganju u tom poslu 24 sata dnevno. Znači, nikad ne znate gdje ćete biti, da li ćete putovati, kad ćete jesti, kad ćete ići u toalet. Znači, to se nikad ne zna kad ste u Koliko to. Je ozbiljan taj posao koji si ti radila, a posle ću ja da te pitam za ovo vreme sadašnje. Koliko je ozbiljan i koliko je odgovoran i koliko je taj posao negde sam pročitala da je u stvari najteže štititi porodicu, decu. Jeste. Jeste. U to vrijeme ja sam radila za, da kažem, za neku beogradsku porodicu i stvarno sam bila spremna da poginem za njih. Tad. Znači, sad u sadašnjem životu, znači pričamo o današnjici, spremna sam da poginem samo za moju decu i ni za koga Naravno. Više. Tako da to je ta neka razlika. Kad ste sami, znači možete da radite te neke poslove. S tim što jako malo, da kažem, ima pravih telohranitelja kod nas. Znači, jako malo ljudi ima koji bi zaista poginuli za svog klijenta. Znači, to je pretežno da kažem... Jel se to negde uči? Kako se dolazi do toga da tebe neko angažuje za telohranitelja? Postoje škole. Znači, postoje škole. Postoji policija koja isto radi, znači, te poslove obezbeđenja. Znači, čuvaju predsjednika države, čuvaju političare. Radi se i bez škole. Znači, ja zovem to takozvano tezgarenje. Znači, sad svaka zvezda... E, to sam htjela ti kažem, neko ko otpeva refren jedne pesme, on onda smatra da treba da ima telohranitelja. Ja mislim da je taj posao totalno devalvirao. Onoliko koliko ja znam, možda iz nekih filmova čak, da su telohranitelji u senci. Danas vi vidite one ošišane sa 300 ovih slušalica telefona koji se slikaju više nego oni koji treba da čuje. Znači, njihov je posao samo da se slikaju. A osim toga, imam utisak u poslednje vreme ove stvari što su se dešavale u Novom Sadu i raznim diskotekama, da se ti telohranitelji vrbuju iz nekih, ajde da ih ne uvredim, pa da kažem, polukriminalnih organizacija. Pa ovako, u pravu ste da posao telohranitelja treba da bude u senci. Znači, to ne treba, znači, ja sam vaš telohranitelj, recimo, na primjer. Recimo. I nas bi krenemo u grad. Niko ne sme da zna da sam ja vaš telohranitelj. Znači, ja ne smem da imam pištolj ovde, znači, ili značku i da hodam pored vas i kao, aha, ja sam njen telohranitelj. Da, kao da stalno ideš ispred mene i ne, da ja sam tu u senci, nešto ako vam se desi, znači, ja sam tu da priskočim i da vas odbranim i slično. Danas je, znači, pomodarstvo da se ti... Ja opet da ne uvredim nekoga, čelavi, ošišani i ono kao namršteni, to je posao telohranitelja sada, većina njih, čast izuzecima. Mi smo kao telohranitelj, znaš, ovo je mnogo poznata ličnost, bez obzira što ga ne prepoznajete, ne znate ko je. Meni se skoro desila jedna situacija, moram da ispričam, vraćala sam se sa poslom motorom. I znači, ne bi ni primetila da su ti likovi telohranitelji i slično, da nije. U bulevaru, znači, tri siva Audija, prepoznaće se verovatno ljudi, nebitno, samo da im ukažem kako ne treba tako raditi. Znači, auto staje na semafor. Ako je VIP ličnost, ako je predsjednik bio unutra, auto neće stati na semafor ako mu je ugrožen život, nego će produžiti dalje. Znači, ići će s onim stop znakovima, zaustavljat će saobraćaj i prolazit će. Ne, oni uredno staju na crveno svetlo i njih četvorica izlazi da. I gledaju u nebo, gledaju vozače u stranu, znači u zgrade i to mi je skrenulo pažnju. I im prilazi meni kao, devojčice, kao pomeri se tamo. Kažem, šta daj? Kaže, pomeri devojčice, se tamo. Devojčice, šta bi kad ti reče nema devojčice? Oči, pa upravo da. To. Znači, nema da. Oči ako ja ličim da, na devojčicu. Da, nema osjećaja ako ličiš na devojčicu, pa, da. Da možeš da budeš Majka mnogo opakija od njega. Majka. E, onda mi je bilo interesantno, pošto su tako, da kažem, amaterski radili posao, da sam ja motorom vozila između tih Audija pa pored, pa levo, pa desno. Tako da stvarno ne treba raditi
Mislim, ono, opet čast izuzetcima, ponavljam, znači da se ne pronađu neki koji ne treba se pronalaze u tome. Ali stvarno mislim da ima takozvanih indijanaca mnogo više u tom poslu nego što je pravi. Ali ja mislim da su i te čuvene, ove nazovi VIP zvezde, one su u stvari devalvirale tu profesiju telohranitelja. Jeste. Kažem, otpevaš jedan refren negde na nekoj televiziji, smatraš sebe zvezdom i smatraš da ti je život ugrožen. I u stvari je moderno, ideš u kupovinu i onda iza tebe ide telohranitelj koji ti nosi kao... Jer vaš posao nije da je nosiš stvari koje je kupila u butiku, yes, nego je posao da je braniš, da je sačuva život. Da, ali s te tačke gledišta onda mislim da svaka domaćica u Srbiji bi trebala da ima telohranitelja na putu do prodavnice nazad, jer je svaka domaćica... A znaš koliko bi mi trebalo kad idem sa pijace? Pa eto to. Kad na svakom prstu nosim po jednu kesu. Pa upravo to. A znaš što, dala si mi sad ideju, majke mi. A pošto je profesija totalno devalvirala, a ja sam opet dobro obavešten novinar, pa znam da ti danas da možeš da iznajmiš telohranitelja za cifru od 10 do 50 eura, što je mislim smešno za posao koji je veoma ozbiljan, veoma odgovoran i posao koji zahteva da ti u stvari žrtvuješ svoj život za onoga koga braniš. Jeste. Bila si telohranitelj mnogih poznatih ličnosti, ne bi da ih pomenjem, osim moje omiljene spisateljice Erike Jong i njenih čuvenih knjiga koje ja stalno citiram, Strah od letenja i Strah od 50-ih. I čujem kad te je videla, onda rekla, šta je? Ko je ova mala devojčica? Da. Šta će ona meni da bude telohranitelj? Da, bilo je to i bila je situacija, ja sam se pitala šta će nju telohraniti. Mislim, pisac iz Amerike došao je kod nas, ajde da potpiše tu par nekih knjiga. Joj, ko treba je telohraniti? Ajde, ja pristala sam da mi drugarica zvala, Tanja Petrović. Ovo je me zvala, zamolila me kao, znala da ne radim te posle više, nego čisto dok je tu bila, 7 dana je bila gost u Beogradu. I onda sam je pratila, da kažem, na tim njenim konferencijama za štampu i potpisivanje. I kaže, najgore ti je bilo da je braniš od nas novinara. Jeste, ali to je neverovatno. Znači, koliko su ljudi nasrtali na nju. Znači, da potpiše knjigu, da je postave pitanje. Znači, ja sam stvarno bila u šoku. I onda je bilo par situacija da sam stvarno ono mogla skočiti i kažem, stanite be ljudi, doći ćete svi na red samo jedan po jedan. A ona jedna onako kao mi dolazi u Srbiju, ko zna šta je sve čula o našoj zemlji. Tako da ona, njoj je stvarno trebao, da kažem, telohraniti i neko ko će da je štiti od tih nekih ljudi.